Znaš šta, Ljubo, odmah ti kažem. Ta ideja, ne znam koliko je svrsishodna. Zato što tamo uopšte nije bilo ljudi. I sad ulazim u situaciju koju on već demonstrirao u Palati pravde. On je našao šest izmišljenih svedoka. Ne možeš ti to da poveruješ? Znači, pozivati... Pokazalo se da nema efekta. Sledeća stvar. Ja sam pred sudijom uhvatio te ljude u laži. A ko je sudija? Da možete ime da Sudija se sjetite. Andrić. Čekaj, da li je Andrić? Mislim da je Andrić, da. Znači, on uopšte to nije uzeo u obzir. Jednostavno, on je dozvolio nogu da kaže da se taj događaj uopšte nije desio. E sad, kad mnogo kaže da klupa uopšte nije bila u mraku, a ja znam da je bila u mraku, i sudija se pravi lud, ne reaguje na činjenicu, da sam ja od skupštine, od one ograde metalne što stoji, od njega bio odveden, hteo je da razgovara, ja sam mislio da ostaje do trotoara. Ne, prešli smo bulevar, pa sam mislio dovoljno je da one žardinjere. Pa je hteo još da odemo dalje, pa smo prešli drugu polovinu bulevara. Pa smo došli do onog mesta gde je kiosk i gde je autobuska stanica. I tu su bile dve klupe prazne. I sad, normalno je bilo tu da sednemo, osvetljeno, fino mesto. Ne, ne, kaže, ajmo malo još ovamo. I uveo me u klupu. Da li možda tada nije sijalica radila, ali ta klupa je bila u mraku. Znači, on je svesno znao. Pa dobro, možda neko ima neku sliku ili snimak vas kako Daj odlazite Bog, nešto. ma Ljudi ko je svašta. to snimio, ne U, znam. danas ljudi Ne, svašta ali nek prikričnje se neki. javi ko ima snimak. E, to je važno. Ko ima ili sliku ili snimak toga da vidimo. Ne, ali onaj ko bi morao da imam sliku ili... Pazi, moralo bi predsedništvo da ima. Moralo bi skupština da ima. Morao bi grad Beograd. A Jer neće ako on je da... nešto pokriveno u Beogradu, taj deo je pokriven. Neće oni, nikad postoji snimak razbijanja kutija, nikom ništa. Ono što sam ja nepobitno zaključio, mnogo, još od mnogo ranije, je čovek službe. To sam jasno zaključio po postupcima, to sam video i da je zaštićen u sudu. Kad je sudija dozvolio njemu da tako laže i da mu dozvoli da kaže se to uopšte nije desilo, i da nađe da sam ja kriv, pazi, da sam ja uvredio njega, a ja sam samo rekao šta mi se desilo. Ja tu u životu nisam imao takav slučaj. I on, jedini svedok, sa mnom je bila jedna moja drugarica iz gimnazije koja me zna, kod koje sam sticajem okolnosti, do nekih drugih stvari, jer ne mogu da idem kući. Ukinuta mi je struja zbog ispostavljenog duga od 865.000, pa nisam kući već nekih 3 godine. Znači, ja sam dobio sobu kod nje i ona je bila sa mnom, išla je na te proteste. I ona je lepo jasno videla me, pratila, a tu je stanica, mi uhvatimo onda 58 i idemo do Banovog brda. Znači, ona je jasno videla, ne, on je izmislio, jedan svedok je čak rekao, kad smo prešli da sam ja seo kod njega na klupu, pa to je trebao da bude dovoljan signal sudiji da tog svedoka za laž, Da li se sećate imena tuži. svedoka? Molim? Da li se sećate imena tih svedoka? Pa kako da ne, pa imam ih u papirima, u sudskim papirima, doneću sve. Ja onda sudiji kažem, pogledajte kakva besmislica, imate lažnog svedoka koji je izjavio da sam seo kod njega, a sad pazi, ima i trećeg svedoka koji je navodno pratio nas, jer je hteo nešto da pita njega, pa je išao 10 koraka iza nas. E sad vidi, ako sam ja stvarno seo kod tog što taj kaže, onda je to bila idealna prilika onda popriča sa nogom, ako je to istina, ali to je laž. Sledeća laž. Žena se pojavljuje, jedna Marković, i sudija kaže da znate, ako date lažni iskaz, vi ste ovde pod zakletvom, imate žinu, bit ćete suđeni za to. Znači, morate pričati istinu. I on kaže, jel vi poznajete ovog čoveka? Ona kaže, ne. Uopšte ne znam tog čoveka, prvi put je čujem i vidim za njega. Ja slučajno obratim pažnju na njeno ime i prezime. Setim se da je to osoba i kažem sudije, ona vas laže.
Ona mesecima sprovodi kampanju protiv mene i laže. I klevetničku kampanju. I kleveće me ovoga u svim videima. Zapamtio sam, setio sam se njenog imena. I ona tu ostane šokirana. Znači, ona me zna. On je, znači, organizovao svoje ljude koji lažu. Sudija pritom, moj svedok kaže, ja znam Danka od gimnazije, poznajemo se, ja sam drugarica i samo drugarica, i pomogla sam mu, ko što on pomaže meni u neke stvari, znači smo se, bili smo zajedno. On ne uzme u obzir što ona kaže da je jasno videla sve ono što sam ja kazao. Znači, to je jedna neverovatna stvar. Sudija je do tada izgledao mi je prilično balansiran i korektan. Ali da donese takvu nerazumljivu presudu po kojoj sam ja kao kriv, mislim, osudio me na 80.000 dinara. Cifra je smešna, kao cifra. Ali sama kvalifikacija da ja uopšte išta mogu da budem kriv, što sam samo golu istinu rekao šta se dogodilo. Znači, a čovek sad koji je spreman tako da laže, mislim, tu onda nema kraja. Tu nema kraja, ja sam rekao da je neviđena društvena opasnost od tog čoveka. Dobro ste prošli, kod mene traži zahtjeve 1.300.000. Pa ne, da što to govori? Što je velika razlika. On onda u sprezi sa ljudima iz pravosuđa s kojima, kao što svi pričaju da su ljudi službe, onda on jednostavno hoće da dođe do para. Želi novac onda. Znači, i koristi svoje mehanizme tamo da ima kontrolu i da ima mogućnost da jednostavno dobije ono što hoće. A što je to po cenu najbrutalnijih laži, flagrantnih, montiranja, to uopšte nema veze. Mislim, stvarno smo postali bez...